Prema poslednjim podacima Gradskog zavoda za javno zdravlje u Užicu je koncentracija čađi povećana čak 10 puta, a u Sevojnu 5 puta. Osetili ste to sigurno ukoliko ste se kretali ulicama našeg grada, ali ukoliko ste želeli da provetrite vaše prostorije. Lekari i stručnjaci savjetuju da po ovakvom vremenu hronični bolesnici treba da ostanu u svojim kućama i naravno da se pridržavaju propisane terapije, ali se ne preporučuje ni često provetravanje prostorija da ne bi ulazila čađ u domove. Zbog korišćenja mazuta kao goriva za grejnu sezonu u većini gradova Srbije zabeleženo je povećano zagađenje vazduha. Sumpor dioksid, čađ, suspendovane čestice, prašina, gar, pepeo beleže vrednosti koje prelaze dozvoljenu granicu. Nepovoljni meteorološki uslovi uz nedostatak vetra pogodovali su da se štetne materije duže zadrže u nižim atmosferskim slojevima, kažu stručnjaci. U Boru, Smederevu, Užicu, Beogradu, Pančevu i Kostolcu građani udišu najzagađenije vazduh zbog termoelektrana i prerade ruda. Automatske merne stanice za praćenje kvaliteta vazduha zabeležile su da je u prošloj godini zagađenost od čađi u Užicu bila 77 mikrograma. Tokom 2009. godišnja vrednost sumpor dioksida u Boru bila je 111 mikrograma po metru kubnom, što je znatno više od dozvoljene granične vrednosti od 50 mikrograma.